Gradonačelnici bi poručio da više vodi računa o svojim građanima, a manje o svojim ličnim stranačkim ciljevima koje ima, tako da bi je zamolio da što pre u svoji sve molbe građana Niša. Zna da je kraj, da ostaje gradonačelnica još par meseci, tako da bi preporučio, pošto voli Soko Banju i Soko Banje voli je, da se podrobi bar i Nišku Banju, da bude blizu nešto kao Soko Banju. Ja s njom vodim dugu bitku, pošto se na skoro jednoj konferenciji za medije žalila da stalno pišem prigovore. Ja sam na te radne gradske uprave i nezadovoljna sam raspoređivanjem. Nisam član Srpske napredne stranke, jer nikad neću ni da budem. Ne idem na mitinge, ne botujem, odbila sam i to me koštalo raspoređivanje. Dakle, raspoređena sam na niže radno mesto, izgubila sam zvanje. S obzirom da se ponaša tako da podržava vlast, onda se i ona sama je u toj priči. Drugo, toliko ima mahinaciju u gradu. Kontakt sa narodom, ovako javno, uživo da pitamo, uživo da odgovara. Ja sam za to. Da se vlast totalno udaljila od naroda. Oni se zaključaju u zgradu i to je to. To je kraj. Niti slušaju. Zašto bi pisao poruku kad sigurno neće da je pročitaju? Eto to.